ja mislim da je ovo tvoja najbolja igra u pirotskom timu. Ja ti čestitam i na skoku pod našim košem i na zakucavanjima. Zasluženo smo pobedili, ali je bilo, boga mi, dosta teško. Počeli smo dobro utakmicu u prvoj četvrtini, da bi se u drugoj opustili nejasan pad u našu igru. Ali smo u drugom poluvremenu pokazali da smo mnogo bolja ekipa od Futoga, a ne bih čestitao na korektnoj borbi. Došli su ovamo isto kao i mi da pobedimo, samo što je presudio taj skok u odbrani i agresivnost u odbrani. Ja bih rekao da smo napravili dosta nepotrebnih grešaka. Pa dosta nepotrebnih grešaka, da je to zbog velike želje da pobedimo, ili... ali ja se nadam da će biti u sledećoj utakmici mnogo bolje. Više ti, kako se osjećaš? Sve bolje i bolje, pa sve bolje i bolje, nadam se da će doći ono pravo vreme kako treba da bude. Gorko, čestitam, bravo.